Pazi da ne stoji. Dozvol sam. Jel nema prijevoda? Ide. Ovo je Ognjen pas je nešto najavljivalo. Jedno ti slobodno Arnava. Vincek, ode pali nam pizza i nešto ono. A polako ti to da skidaš na iđe, ako ovo. Polako. Što vozim ovu moj outfit, što ga vozim, sorry. Tu je. Ajde vanga. Nemoj tam vanga. Tam ne znam što pravim, nema volana već. Mamad. Sudar.